još jedan Ask sa Milanom i Martom. Tu smo kao i uvijek da odgovaramo na vaše pitanja, da rešimo vaše probleme, da rešimo vaše dileme, da rešimo sve što se dešava u vašim ljubavnim životima, ali i u društvenim životima, sociološkom aspektu vašeg postojanja. Tako da, pre nego što nastavim da blebećem, hajde da pređemo na pitanja. Zdravo svima i od mene i dobrodošli u novi Ask. Nadamo se da imamo neka super pitanja i još bolje savete za vas, tako da ostanite s nama do kraja. Idemo! Ćao svima! Imam 17 godina, u vezi sam godinu dana i problem je što mene dečko ne privlači fizički. To stvarno jeste problem. On je dobar, kulturan, pametan, duhovit i volim ga, tako da ne bih mogla tek tako da ga napustim. Ali konstantno preispitujem sebe da li da raskinem, poludeću. S obzirom da imaš 17 godina, odmah mogu da ti kažem da treba da raskineš, s obzirom da ovako nešto nije normalno u tim godinama, zapravo nikada nije normalno, ali posebno u godinama u kojima si trenutno je apsolutno nedopustivo da nisi zaljubljena nenormalno, da te leptirići ono ne dovode u druga stanja postojanja koliko si zaljubljena. Iz prostog razloga što to je nešto što treba da nam se dešava u ovim godinama. Znači, sa 17 godina treba da se zaljubljujemo u lepe oči, u ne znam, to što lepo miriše, to što je sladak, to što je duhovit, to što je šarmantan, što je gladni u školi. To treba da se dešava sa 17 godina. Kasnije u životu dolaze trenuci kada onako stavljaš na vagu neke stvari, kada razmišljaš to, pa dobro, možda to nije baš toliko zgodan, ima stomačić, ali je dobar čovek, šarmantan. Tan je duhovit, vodit će računa o meni. To kasnije dolazi, a u ovom periodu stvarno onako treba apsolutno da se prepustiš toj nekoj naivnoj zaljubljenosti i da to doživiš. Zato što ako sada to ne doživiš, jurit ćeš kasnije to u životu, a mnogo je loše ako to juriš sa 30 i nešto godina, tako da je sada vrijeme da se te stvari dožive i prožive, a generalno morate da shvatite da fizički izgled i privlačnost u tom smislu je stvarno veliki deo svake veze. Mislim, to ljudi koji vam kažu kao, ma nije mi bitno kako neko izgleda, lažu. Bitno je prosto kako neko izgleda, bitno je da vas neko privlači, ne samo u početku veze, nego kasnije, jer svi ti nekako leptirići i sve to što je tako intenzivno u početku, kasnije sa godinama se prosto jednostavno menja, nekako na gore. Jer to što vam je neko bio toliko lep u početku, toliko privlačan, toliko seksi, toliko zanimljiv, to nekako nažalost prestaje i onda je bitno da postoji ta neka vrsta, ajde da kažem, magnetizma između vas da bi stvari mogle da funkcionišu kako treba. Tako da ukratko, nemoj ovo sebi da dopuštaš sa 17 godina, ni sa 37, ni sa 47, uvek treba neko da nam se dopada i uvek treba da imamo taj moment privlačnosti prema nekome, jer ako nije tako, piši pravo. Pomoć! Zaljubljena sam u najboljeg druga i jednog sam ga kao prankovala, rekavši mu da mi se sviđa i očekivala sam da i on kaže nešto isto. Međutim, nije. On mene smatra najboljom drugaricom i ne znam da li bi ikada i moglo da bude nešto više između nas. Ne mogu da zamislim život bez njega, stalno se dopisujemo, pričamo o svakoj mogući temi i imamo vrlo otvoren odnos. Ne znam šta da radim. Moja neka inicijalna reakcija bi bila: sačuvaj svoje prijateljstvo. Ako si već probala sa tim prankom i vidjela si da nema ama baš nikakve povratne informacije, čak ni u šali, onda je možda bolje da to shvatiš kao neku vrstu odgovora, da on jednostavno ne osjeća isto možda, i da kažeš sebi, bolje mi je da sačuvam ja dobrog prijatelja sa kojim se stalno čujem i uživam i mogu da razgovaram, nego da pokušavam nešto za šta već imam nekakav odgovor. Muško-ženska prijateljstva su uvek škakljiva tema, ali verujte mi da nije lako da čujete da je vaš najbolji drug ili drugarica u vas zaljubljen i da želi nešto više, zato što jednostavno ne gledate vaše najbolje prijatelje kroz te naočare uopšte, ne znam kako to drugačije da objasnim. Naši najbolji prijatelji su neko na koga se mi oslanjamo i potpuno smo otvoreni, baš zato što znamo da ne postoji nikakva vrsta
seksualnost između nas. Ne postoji nikakva vrsta odnosa sem onog pravog drugarskog i kada se to jednom naruši, retko kada ta prijateljstva mogu da opstanu, da ne kažem nikada. Tako da kada god hoćete da stupite u ovakav korak da priznate najboljim drugu drugarice da vam se dopada, pre svega jako dobro izvagajte da li ste imali povratne informacije, da li to ima smisla, da li mislite da je to nešto što bi i on ili ona želeo i tek onda ponovo dva put razmislite da li ste spremni na takav korak. Da li je prerano spavati sa nekim nakon 3 meseca? Vole žene tako da postavljaju te jao za 2 nedelje, jao za 1 mjesec dana, jao za ne znam koliko, ali ono što je jedna strašno zanimljiva stvar je to što kada ti se neko stvarno dopadne, možeš da postavljaš sebi vremenska ograničenja koliko hoćeš, ali jednostavno u tim momentima kada se desi hemija, ti prosto ne možeš da se ne prepustiš i u toj situaciji da prosto budeš tu u datom trenutku i uradiš šta treba da uradiš i to je mnogo lepo. To je nekako osjećaj koji apsolutno treba da doživite i ne treba u momentima tim ništa da vas putava, da se opustite i da budete seksualna i prirodna, normalna bića kakva jeste. Ja znam da se mnogo stvari nameće i u našem društvu i oko nas da ne možeš da radiš ovo, ne možeš da radiš ono, ali to prosto nije istina. Mislim, vi ste kao i muškarci apsolutno slobodne da donosite svoje seksualne odluke, da uživate u svom seksualnom životu i toga ne treba se stidite. Ali, side note, važno je znati u kakvom okruženju živite, važno je znati da se i dalje u našoj zemlji takve stvari dosta osuđuju i važno je znati da je nemoguće da vi sada svaki drugi dan vam se neko toliko svidi da vi morate da spavate s njim posle nedelju dana, 2 nedelje. To apsolutno nije realno, nije realna situacija, tako da uvek treba paziti u tom smislu na pre svega samopoštovanje i to koliko ste spremne da date nekome i šta je neko uradio da to zasluži. Mislim da je to skroz okej da kao devojke razmišljate, da imate taj stav da prosto vi, vaše telo i na kraju krajeva vaš duh i vaša duša nije nešto što treba se daje svakome i mogu da dobiju samo odabrani. Tako da, okej, to smo razjasnili. Pozdrav za ove. Imam problem u vezi. Dečko neće da koristi kondom prilikom odnosa, a ja se bojim da on jednom ne bude nespretan ili znate već šta da bude. Imam 17 godina i u maju treba da završim školu. U vezi smo 2 nedelje, a meni je tako lepo sa njim, stariji od mene 6 godina. A, eto ga odgovor, okej. Ovo je situacija koju ja volim da zovem govna manipulatorska. To su situacije kada je dečko dosta stariji od devojke, posebno u tim nekim prelaznim periodima 16, 17, 18, 20 i sve preko. U ovom slučaju je u pitanju 17 i 23 godine i mislim da ne treba dalje ni da objašnjavam koliko je ovo onako podmuklo i bezobrazno. On se uopšte ne pita da li on hoće ili neće da stavi kondom, ako si ti rekla da ti se ne osjećaš sigurno, nije ti prijatno i ja to potpuno podržavam. Nije samo stvar u tome da li ćete zatrudniti, već stvar u tome i da se zaštitite od bilo kakvih polno prenosivih bolesti. S obzirom da se znate 2 nedelje, mislim da treba da insistiraš na zaštiti, da je to tvoje potpuno pravo. Nebitno je da li on stariji pa zna bolje, ili on ima neke specijalne preference i jednostavno ne može drugačije, da može. Ako ne može, može da nastavi dalje, da nađe nekoga ko ima 25 godine i ko ne želi da se štiti. Potpuno ne bih voljela da neko ima 25 godine, ne. Ali poenta je tu. Toliko me nervira kada neko pokušava da stavi taj pritisak, ja to ne želim ili mene to ne prija, a ova druga strana želi nešto potpuno logično, a to je da se štiti od nekoga koga zapravo ne poznaje. Pa čak i da ga poznajete. Ako je vaša želja da se zaštitite, to je vaša želja koju on mora da ispoštuje. Ako ne želi da ispoštuje, put pod noge, mili moji, putuj igumane i vidimo se nikada. Dečko i ja smo zajedno 10 meseci. Sve funkcioniš u redu, poštujemo jedno drugo i veza je sasvim normalna. Ne svađamo se, uvek otvoreno pričamo o svemu. Problem je u tome što on nijednom za 6 meseci nije ejakulirao. Ili tokom odnosa, ili tokom, kako se već kaže, handjoba ili blowjoba, tako se kaže, bravo. Posle svakog odnosa padnemo u bedak. Seks ponekad traje i 2 sata i opet ništa. By the way, kad masturbira, tad može. Ja sam u prva i on meni. Hvala unapred.
Muškarci nekada kada su njihove devojke u pitanju iz nekog razloga, samo Bogu poznatog i određenim psihoanalitičarima, imaju neke blokade da zapravo završe čin ili imaju čin seksualni kako treba sa njom. Tu može da bude bukvalno milijon razloga, od toga da je suviše poštuje, pa eto on neke stvari ne može da uradi, ili se plaši da je, ne znam, ne povredi, ili jednostavno to potiče iz nekih tamnih delova njegove psihe. Ali razloga može da bude mnogo. Pre svega, svaki seksualni problem koji imaš sa svojim partnerom mora i neophodno je da se o tome priča. Ja sam sigurna da je njega malo sramota, sigurna sam da i tebi možda neprijatno započneš tu temu, ali dok vas je sramota, poboljšanja neće biti. Tako da morate da razgovarate o ovome, on mora ti kaže, jer sigurno on donekle zna, na primjer, razliku između toga, eto, kada masturbira gledajući pornografiju ili šta već, i sa druge strane kada ima seksualni odnos sa tobom. Dakle, tu nešto nije u redu, jer on evidentno fizički može to da odradi, ali njegova psiha ga koči. Tako da je neophodno da razgovaraš sa njim i da kažeš, čekaj, dobro, ajde, koje su tvoje fantazije, šta se dešava u tvojoj glavi u toku našeg seksualnog odnosa i tako to, bez neke sramote, bez nekog pritiska, nego onako jednostavno, ajde da kažem, prijateljski da pričate o tome, ili ako vaš razgovor o tome ne može da pomogne, da prosto potraži pomoć negde drugde, jer to što se dešava u vašoj sadašnjoj vezi će se njemu prenositi i dalje na odnose sa drugim devojkama, onda je to jedan veliki pakao i za njegovu psihu, i za njegovo poštovanje i sve. Apsolutno će sve da bude loše, tako da to treba na vreme da se reši i mislim da jednostavno samo razgovor tu može da pomogne. I tvoja zainteresovanost za njegov problem, ali bez osuđivanja, bez tog momenta ti mene nećeš, ja tebe ne privlačim, nego samo lagano pristupi tome kao vašem zajedničkom problemu na kome treba da radite i, ono, držim ti fige da sve bude kako treba. Javi. Imam veliki problem. Ima jedan dečko koji ide u moju školu, ali drugi smer. Isto smo godište, prva godina, mnogo mi se dopada i uvek kada okačim sliku na story i znate, ono ima da se stavi da se prevuče koliko ti se slika sviđa, on povuče do kraja. I stalno se raspituje za mene i moje drugarice. Moja drugarica mu je čak i rekla kako hoće da nas upozna, ali on neće. Ili neće, ili se stidi. Također imamo mnogo zajedničkih stvari i mnogo smo slični, šta da radim. Ja ne znam kada i kako se desilo da su nama standardi od serenada pod prozorom spali na to koliko on prevuče na storiju da mu se dopada vaša slika. Ja znam da ovo sad zvuči možda i matoro, ali ja sam očajna koliko smo srozali sve moguće standarde i ne mislim sada da treba da budemo high maintenance i da smo mi neke kraljice i da čekamo princa na belom konju, ne. Ali neka normalna količina eforta za osobu koja nam se dopada i isto tako čitanje nekih znakova, kao što je, ako je rekao da neće da se upozna sa vama, kakve veze ima šta je prevukao na storiju, meni nikako ne ide u glavu. Molim vas, nemojte da spuštate svoje standarde zato što su se srozili standardi svih ljudi oko vas. Jer onda loše vuče lošeg, jedno vuče drugo i onda smo svi u propast. Opet kažem, ne mislim da smo mi princeze kojima treba da se, ne znam ni ja šta, lovi jabuka sa drveta da bi vas pozvao na dejt, ali isto tako mislim da je pričanje licem u lica koje se već viđete, upoznavanje ako ništa drugo, poziv na telefon, to su neke normalne, regularne stvari koje moraju da se dešavaju. U suprotnom, ili gubite vreme, ili će, ne znam, jednostavno muškarci da postanu mutavi i da ne moraju ništa u životu da urade, samo da se rode. A to niko neće, okej? Imam 26 godina i nevina sam. Ne čuvam se za brak, nisam frigidna, nisam aseksualna. Jednostavno želim da to uradim s nekim koga volim i imam puno poverenja u njega, a to do sada nisam osetila. Ne mogu da se pustim da to uradim kad osjećam da to nije to. Ne mogu sad uraditi sa bilo kim jer je vreme i tako bi trebalo, okej sam sa svojom odlukom, ali od prijatelja dobijam samo komentare, uradi to već jednom. Zato se bojim da će me neki budući dečko s kojim budem htela da uradim to osuđivati. Šta da radi? To je tvoja odluka, to je tvoj život, to je tvoj
tvoja seksualnost i to je nešto što apsolutno ti biraš i niko na ovom svetu nema pravo da ti kaže uradi to, vreme ti je, šta čekaš, zašto se tako ponašaš, imaš 26 godina. Koga briga koliko imaš godina? Kakve to veze ima sa bilo čim? To je bre tvoje telo, tvoj seksualni život, tvoja odluka. Izvinjam se što sam se ovako iznervirala, ali ljudi stalno vole da pametuju, da vam govore stvari koje, eto, smatraju da su dobre za vas, zašto je to dobro za tebe? Da ti spavaš sa nekim da se posle osjećaš loše. Ako si ti do 26. godine prosto čekala tog nekog čoveka koji će se pojavi i da, ne znam, te odvede u postelju i da strasto vodite ljubav prvi put, to i treba da čekaš, to je tvoje pravo. Ti u to veruješ, ti to želiš i ti kao jedna žena apsolutno, apsolutno možeš to da imaš i ne treba toga da se stidiš i ne može niko da upire prstom u tebi i da kaže ti si zbog toga ovakva ili onakva. Nisi bre, normalna si žena, svoj si čovek, hoćeš to da uradiš kada budeš spremna. Ja to apsolutno poštujem, posebno u ovom današnjem svetu gde je nekako sve to seksualno postalo toliko lako, toliko dostupno, toliko jednostavno, onako, bukvalno u roku od 2 sata se ljudi upoznaju i posle toga imaju seks. Mislim, to je mnogo čudnije od ovoga što ti prosto radiš. Ti čekaš pravu ljubav i čekaš nekog čoveka koji će ti značiti u životu da sa njim uradiš to. Tako da nemoj uopšte, ali uopšte da slušaš druge ljude i da se osvrćeš na to što oni pričaju, jer svako od njih će imati neko mišljenje koje zapravo nema, to nije njihov život, to je apsolutno tvoj život, to su apsolutno tvoje odluke, ti kad budeš spremna, kada budeš donela tu odluku, spremna si i to je to, do tada, doviđenja, prijatno, ne interesuje me da ulazim u krevet sa bilo kim do koga mi nije stalo ili sa nekim ko mene ne voli, to što možda vi žene druge to radite, to je vaš odabir, to je skroz okej, ali nemojte mene mešati u tu priču, zdravo, doviđenja, hvala. Nije normalno da mi se niti jedna cura mog najboljeg druga ne sviđa. Ne u smislu da sam ljubomorna, nego da nijednu ne smatram dovoljno dobrom za njega. Opet jedno muško-žensko prijateljstvo i opet sve te male nedoumice. Vrlo je moguće, onako realno, da vam se jedna devojka vašeg najboljeg druga ne dopada. Koliko sad vi tu imate udela i nemate baš, zato što dopadalo vam se ili ne, niste vi u vezi nego je on, tako da vi možete da iskažete vaše mišljenje ako ste pitane i to na najljepši mogući upakovani način da ne povredite vašeg prijatelja. I za to postoje teze i tezice. Ako vam se ne dopada to što je ona plavuša, ne crnka, ili to što ne pije kafu nego pije maču, onda svoje mišljenje zadržite za sebe, nikoga nije briga. A s druge strane, ako vam se ne dopada to što u njoj prepoznate da ima tu neku zlu krv ili da ima nameru da ga povredi ili ako osjećate nešto što je čudno i za što treba da alarmirate vašeg prijatelja, onda možda čak i treba da iskažete svoje mišljenje. E onda sad dolazimo tu do drugog problema, a to je kako da vam se baš nijedna devojka vašeg druga ne dopada. To je malo čudno, onako, sve ako on nema tip i ne bira uvek istu devojku, malo je čudno da vam se baš nijedna njegova devojka ne dopada i onda možda treba da razmislite da li ipak tu ima malo ljubomore i da budete maestralno iskreni sa sobom, jer je tako jedini način da rešite ovu nedoumicu. Ako je u pitanju ljubomora, onda možda ima i nekih osjećanja koje i nisu baš prijateljska i koje onda možete da porazmislite, porazgovarate, podelite s njima ako za to ima smisla i mogućnosti ili da to jednostavno sačuvate za sebe. Malo se izvojite iz situacije i vidite koliko je to realno. Opet kažem, na kraju dana, niti je vaša devojka, niti je vaša veza, niti je vaš dečko, tako da mislim da svako od nas treba onako da uvek korača malo unazad i da vidi širu sliku toga gde se uklapa naše mišljenje u celu njihovu vezu pre nego što bilo šta kaže. To bi bilo to, mi se vidimo i sledeće nedelje sa novom temom, novom epizodom, naravno i novim maskom. Vi do tada ostavite dole komentare, postavljajte pitanja i naravno zapratite nas na svim društvenim mrežama. Ćao!